Martina Đarević, dobro poznato lice i glas, iz Leskovca nam dolazi 27 godina, ima u timu Marije Šerifović, pesma Starim sam, Dženan Lončarević, Martinova supruga pored mene. Još nosim tvoj znak, duboko u grudima, da lakše do mene prepoznaš put na prstima. Ti odrasi moj, u uglu ogledala, bez tebe još lutam ko ukletva, bez obala. Izađi iz mene na sat ili dva, kad utrnu vene, da te preživim ja. Starim sam, čemu se bez tebe nadam, čiju laž živim ja. Nema nas, a sve bih dao da još nas spaja i s tobom i predaja. Menjalo si oči. Koje su sad to oči? Koja boja? Zelena? Da. Jesi to uklapao s pesmu ili? Starim sam, čemu se bez tebe nadam, čiju laž živim ja. Nema nas, a se bih dao da još nas spaja i za bol i predaj. Bila je to njegova prva pesma, iz Leskovca prelazimo u Beograd. Premijerno, Čedomir Marković, 25 godina ima. Ovdje pored mene je njegov rođeni brat. Dobro reče. Dobro reče. Varnic, Željko Joksimović. Će da budu Varnic? Opa. Pam. Čekaj, šta je sad ovo? Aha, vatamo ritem, jel? Jel se brat bavi inače pevanjem? Pa, bavi se, onako. Nije radio ovako nešto. A po frizuri bi se bolje čut lopio s Milijem nego on. Zašto si draga moja, za druge kao nova, za mene ko od olova. Ja spreman ko fanatik, da preplivam Atlantik, da bi kraj mene ostala. Stalno mi tražiš mane, slutiš na crne dane, a to mi dušu ne treba. Dođi do moga stana, zašto da zbavaš sama, kad imaš mene malena. Ma nek ti oči sevaju ko varnice, samo mi dođi, nismo preko granice. Pa me do zore voli, pa ljubi gde me boli, leči me činima, ko aspirinima. Ma nek ti oči sevaju ko varnice, samo mi dođi, nismo preko granice. Igra ko moj Duško! Pa me do zore voli, pa ljubi gde me boli, leči me činima, ko aspirinima. Duško, isto! Tako igra! Evo, lako, lako! Jer ga je Mili malo oslobađao od treme i to je mu nešto govorio. Pa jeste, rekao mu je da se opusti sve. Kao Jelena sada, što igra? Kao Jelena, tako. Maneti oči sevaju kovanice, samo mi dođi, nismo preko granice. Pa me do zore voli, pa ljubi gde me voli, leči me činima, ko aspirinima. Nek ti oči sevaju kovanice, samo mi dođi, nismo preko granice. Pa me do zore moli, pa ljubi gde me boli, leči me činima, ko aspirinima. Bravo! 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 Bilo je to prva pesma, evo, Vik je aplaudira. Umeđu vremenu je Martin dobio, dakle, glas Đorđe Davida. Da li si sretnija? Ili jesi? Jesam. Znaš ko peva ovo? Toša Preski. Hvala na pomoći. Vidi mentorka kako vodi, a? Marija, sve ono... Moja si, bila ti od glave pa do pete. Moja si, bila grlila me kao djete. A sad,
od mene oči sakrivaš. Tuđa si, više nemam ja na tebe pravo. Tuđa si, sve je propalo što dao sam ti ja. Baš kao kula karata. Da si sretnija što ti drugi use ljubile, sretnija što on sve na mom mjestu budi. Nisam Bog zašto, o kako sam te ludo volio. Da si sretnija tamo daleko od mene ili sretnija kad zavole te uspomene. Nisam Bog zna što, o jedno sam te ludo volio. Još jedan glas Dragana Stojkovića Bosanca. Idemo dalje da vidimo šta će raditi sa Čeda Marković u drugoj pesmi svojoj. Znaš kada pesmu? Znamo, to što, brojsko. Nema što vidjeti. Pola duše, pola srca. Produži me, zastani. U meni led i meća me viju. Jesen je kišeliju. Na pola duše živim ja. Tu pokirat se nema šta. Na pola srca još sam. A na pola umirem, o, na pola duše živim ja. Tu pokirat se nema šta, na pola srca još sam ne. A na pola umirem, a na pola umirem. Da, Danak. Ne iskustva, ali dobro on pokušava, bori se. Ne odustaje. Ne odustaje, da. Za sada žiri, onako, gleda ga sa simpatijama, shvativši da je prvi put tu. Na pola duše živim ja, tu pokidat se nema šta. Na pola srca još sam njen. Obožavam ga, obožavam, kao moj Duško da peva. Na pola duše živim ja, tu pokirat se nema šta. Na pola srca još sam nje, a na pola umirem, a na pola umirem. Daćemo glas. Za igranje. Bravo, za igranje, Čedo! Bravo, majstre! Za igranje. Martina i Dara, za igranje. Maksimalnih 6 glasova koji te odvode u naredni krug takmičenja. Martine, mi ti čestitamo. Priđi svoje mentorki, odradili ste sjajan posao. Vidi ovo dvoje, ovu crnu ružu, mafijašku organizaciju. Da, da, u tišini se samo pozdravljaju bez emocije i bez reakcije, jer znaju da, da su najbolji. Da. Baš i nije bilo za 6 glasova. Ali jeste, mi znamo kako Martin peva, generalno malo si Martine bio... Da li mogu, ja se izvinjam, da li mogu ja odmah da dobijem reč? Može, samo da kažemo da je ovo bio Čedomir. Gde si Čedo? Čedomir, da predstavimo Čedomira. Pa onda, samo da ga predstavim. Uopšte, znači, ja, reći ću ja, Martine, prvu pesmu si bio u par navrata visok, nisi bio intonaciji, la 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 la. Druga pesma je bila super, ali Martin je izašao u susret devojci iz mog tima doslovno sinoć. Devojka je dobila koronu i nije mogla da se takmiči. Martina smo pozvali da se takmiči danas. Sinoć smo odredili pesme. Sinoć. Okay. Znači, to je fair, svaka čast. Hvala vam. Ne branim ga, ali naprosto...
prosto svi znamo kako onda Martin... Onda nekad smo ti dali svih šest glasa. Ne, ne, nemamo, ne, znamo kako ne, Martin ne, gleda. U tom slučaju... Ako neko treba da kaže, kažem ja prvu pesmu, bilo je klimavo, la, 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 ali bože moj, znači imali smo 12 sati da se spremimo, da se takmičiš sutra. Nema šta sutra. Se komentariš u tom to slučaju. Nemoj, nemoj, Marija, uopšte da se pravdaš, svi znamo kako Martin da. Peva. Ne, nego ne želim da se on osjeća loše, hoću da se zna, znaš, da je stvarno dobro, učinio... Dobro, mi smo svi čuli da je, da je bilo falšo, ali Martine, ti znaš koliko ja tebe volim, kakav si ti brutalni talenat, kako si ti ovde nas sve uveseljavao i gledaoce i nas ovde i publiku ovde, ti si moj zauvek omiljeni kandidat i ja ti želim da konačno postaneš ono što zaslužuješ, a to je zvezda. Sa druge strane, Čedomire Markoviću. Čedo. Prvo, mnogo si lep i zgodan. Tako je. Drugo, ja sam morala da ti dam glas zato što ti neodoljivo kada igraš, podsjećaš na mog muža, tako moj muž igra. Tako, ali original... Tako, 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 a tako i peva. I ja sam, ja sam morala da ti dam glas, zato što je to toliko bilo meni simpatično i slatko. Ma Jelena, kad hvali, ona hvali za sve pa. De, ali baš je bilo... Istina, sve daj, istina. Daj, ti, ti ne... Ali s druge strane, kada Duško igra, onda nekada i po dvojicu, trojicu iznose sa terena. To... A to je ona druga igra, sa tog mislim, terena. A inače, on je meni rekao, s obzirom da inače, ne može... Inače, njega iznose kad je Jelena igra. Ne, ali moj muž je inače ubeđen da nije... U... To mi je rekao da nije uspeo kao fudbaler da bi se bavio pevanjem bez obzira što ne može to onda ubode, ali ta energija, ta rešenost, ta ljubav želja, prema volja. Pevanju. Koliko fudbaleri generalno vole da pevaju, to je i mikrofon koliko vole, vidi, to je neverovatno. A moj muž daj da mi snimimo jednu rep pesmu sad ovo ovi što neće on da rep. Ovi što ne znaju da peva. Ma dobro, ovi što ne znaju da pevaju. Moj što moj Dilbere. On hoće hoće. Inače omiljena pesma mu je Šegrzada, Šegrzada, ti si uzrok mojih jada. To znam, i tako dalje. Voli tom pesmom da me bruka kada smo negde na nekom javnom mestu, ali ti si toliko lep, zgodan, pozitivan, pun energije, pun samouverenosti i neverovatnih pokreta da ja sam morala da mu... On će dečko sledeće godine, vidit ćete a samo polako. A zar nije tvoj omiljeni kandidat svih vremena bio glas. I onaj Bojan? Jelena? Jelena? Da? Drrr. Zar nije tvoj omiljeni kandidat svih vremena ikada i sve to bio i onaj Bojan Davidović broj 1 danas? Ne, Martin. Malo prije. A sad je Martin. Ne, Martin. A pred Bojanom je bio Bojan. Pa ja, koliko se sećam, Martin je bio moj kandidat koji, pa koji je sam bio tvoj kandidat došao do samog finala. I Martine, divan je gest koji si uradio prema koleginici, čestitamo ti, ponosimo se tobom. Pevao si odlično, ti mali kiksevi sad su potpuno razumljivi. Neka ti je sa srećom i samo nastavi tako. A ja bi za drugog kandidata dodala na sve ovo što je Jelena rekla da si beskrajno šarmantan. Tako je. Što nisi dala glas? Zato što mi se nije dopalo kako peva. Čuje, Niki. Kako je peva. Ja sam počela da pričam pa me Snežana prekinula. Martin, i u najgorem izdanju ti zvučiš fantastično. Hvala puno. Tako da, nikakve zamjerke za tebe. A što se tiče Čedomira, Čedomir, ti si toliko bio simpatičan. Toliko si nas zabavio i nasmejao. Viki te imitirala, tako si je inspirisao, ti imaš specijalan vidi, pokret. Tako je. Bio si stvarno, beskreno simpatičan. Pevanje kao pevaš, pevanje... Izvini, da smarimo ovo, smarimo. Pa, uglavnom neke... Ne prekidaj me, Jelena... Ne radim toliko profesionalno. Što? Opet je mene prekinula. Baj, je li moguće da je opet mene prekinula? Ignorišemo te, Viki, kaži. Čime se baviš? Čekaj, čime se baviš? Sam nam je priča. Klimatizacija. Klimatizacija. Ona je navišta vrata, ti klimaj, pa Ferom, pa Jelena, trebala si... Pa ona skupila za interijer. Baš je interesantno da, pitala. Sredilo, imam ekipu, još mi samo Moler fali, ali naći ćemo ga. I za nameštaja imamo jedno... Imamo li za nameštaja, onda to, tu glasam. Da, ali dobro, mislim da ste... Gdje Boske te malo da čujem? Boske, nisam te ajde, čuo da... Ajde, preslišaj njega, molim. Hvala, Boske. Znaš šta, Martin je stvarno jedan zreo pevač i bez obzira na brzinu, ti nisi nigdje griješio, nego zato što si je samo prebacivo te visoke tonove, to tebi ne treba se dešavati i to možda kontrolišeš. Znači, razlog više da si fantastičan, obzirom da si tek uletio, ali imaš ti izbor pjesama. Možeš ti i večeras odmah peti krug početi, ja garantujem da bi bio dobar. Tako je, bre, Martine, brutala si. Što se tiče ovog kandidata, ja sam duboko ubeđen
I predlažem da odmah glasamo za novi scenarijo. Mili, prihvati Popovića, pridavi i on će mu dati glas i ide dalje. E, može to, ja hoću može, vrlo može, rado može. Da ga odmah, davim. Ono. E, može. Evo, prosim. Ide dalje. Ide, pa ja što? Jel ide stvarno? Ide. Da, je jedan, broj ovo jedan. Ovo je jedinica koliko ja vidim, mislim to. Ne, bre, njega nagovorim. Ja moram Martinu da mi sebi glas, pa brate. Piše dvojka. Piše dvojka. Da, jeste. Pogledaj u ekran. Ali da, stoji da, piše to da treba stati pored Martina. Da, tako je. Da. Mislim da ovdje je jasna stvar, prema tome, druže, što se tiče Čede Markovića, ima jedan već peva Čeda Marković, znaš što? Da, da, kod nas je u gradu. Mogu ja kažem da. Pa, kao mentor. Pa, ako baš moraš. Pa nije baš. Ili... Da, a možeš nekada nešto ne kažeš? Mogu, ne ali ako imam nešto pametno, bit će ti žao. Ajde. za kandidata broj 1, gledaj, pored toga što neverovatno pevaš, pored toga što ti ne treba nikakva priprema, odlika velikih pevača je to što u datom momentu kad se stvori, on se stvori tamo gdje treba. Znači, ti si u jednom danu došao i razneo. Dobro, to možemo da isećemo. Ti si veliki pevač. Dobro. To ćete iseći. A što se tiče mog kandidata... Potrudi se sad, Mili, da ne iseku ovo. Ne, sad se potrudi da kažeš... A što se tiče mog kandidata... Pametno. Njega je našao na radnom mestu gdje je ugrađeno klimi. Jako mi je žao što nema još jedan glas i onda da davim Popovića, da ga potplaćujem i o sve. Da ti nije klime na nešto. Jer nema šta ne bi uradio da ti prođeš zbog te jedne energije koju si ti ponudio, koju ja sigurno nikad neću zaboraviti. Da ti nije klime montirao. Ali moram, izvini, samo jednu stvar bih hteo da kažem što se odnosi uopšte na celo takmičenje. Ovaj izlazak tvoj na binu, to je jedno veliko životno iskustvo za svakoga od vas, pogotovo oni koji prvi put izlaze na binu. Ono što ti ja mogu garantujem, sa ovim žarom, sa ovom energijom, sa ovim fokusom, kako si ti izašao, kojoj god devojci da budeš prišao tako, ona je tvoja, na koji god fakultet da kreneš i tako kreneš na njega, ti si ga završio. Koji god posao da uzmeš, ti ćeš da razvališ. Klime ima da laviš. To je to iskustvo koje ove zvezde Granda, izvinite, Vreme. Čekaj, bre, mili, polako, druže, bre, klima mi ne radi u spavačoj sobi, molim te. Da si dobio treći glas, ja bi ga pustio i klima dobio. Glasa, da. Razumeš što sam htio da ti kažem? Razumem, a pusti naravno ove interesđije što pokušaju i ove Vreme i to. Sanja, izvoli. To je mnogo važno. Bravo. Lepo si stoički sve prihvatio i stvarno bismo voljeli da te vidimo sljedeće sezone u ovom takmičenju. Bori se. Jer čuo si da nešto tu ipak postoji što im se dopalo. Martine, kod tebe je sve toliko jasno da samo mogu da poželim što pre da nam dođeš ponovo. Eto. Hvala. Hvala. Slobodni ste. Sve najbolje.